Proteklih dana izvršena je provera operativnih sposobnosti dela stalno zadejstvovanih snaga i snaga za hitno reagovanje Vojske Srbije. Pripadnici vojske rešavali su više borbenih zadataka kao što su vazduhoplovna podrška i osposobljenost za intervenciju ka ugroženim objektima i odbranu od iznenadnog napada. Provera operativnih sposobnosti počela je uzbunjivanjem dela jedinica specijalne brigade, koje su se nalazile na obuci u letnjim uslovima na Vlasinskom jezeru i intervencijom ka ugroženom objektu. U nastavku su proveravane snage za intervenciju u kopnenoj zoni bezbednosti kao i na bazi Jug kod Bujanovca, uz angažovanje snaga ojačanja sastavljenih od specijalnih timova koji su vazdušnim putem preveženi sa Vlasinskog jezera na bazu Jug. U isto vreme na lokacijama širom Srbije proveravane su snage za intervenciju kao ugroženim objektima. Deo snaga koji čine tim za izviđačko-diverzanska dejstva i tim za ronilačka dejstva izvršio je obezbeđenje prevodnice na kanalu Dunav-Tisa-Dunav od dejstva diverzansko-terorističkih grupa. Obraćajući se učesnicima vežbe, načelnik generalštaba je istakao da je suština ove provere sposobnosti bila da se provere snage za hitno reagovanje i da vojska na svaki bezbednostni rizik odgovori na adekvatan način. Ova završna vežba imala je za cilj da uključi, pored snaga specijalne brigade i još neke snage, konkretno iz bataljona vojne policije specijalne namene Kobre, isto u jednoj situaciji rešavanja talačkih situacija, oslobađanje talasa, sa svim tim dejstvima koja se primenjuju u toj taktičkoj radnji. Ovakvih vežbica će još biti, a sve u jednom cilju, da vaša uvežbanost bude vrhunska. Komandiri, timova, četa, komandanti bataljona i sve starešine iz komande, dakle oni koji komanduju, da se vežbaju. Vi koji neposredno izvršavate zadatke, vežbate. Da imate tu rutinu, tu žicu, kako treba postupiti, da se timski radi kao što su timovi radili jutros, i da kod sebe stvorite ubeđenje u sposobnost tima, voda, čete i bataljona u čijem se sastavu. Na aerodromu Kovin realizovane su vežbovne aktivnosti koje su obuhvatale blokadu i uništenje terorističke grupe i rešavanje talačke situacije angažovanjem po dva protiteroristička tima iz specijalne brigade i bataljona vojne policije specijalne namene Kobre, jednog izviđačko-diverzantskog tima i odeljenja bespilotnih letelica. Uvežbavana je i medicinska evakuacija vazdušnim putem. Načelnik generalštaba je najavio da će se ovakve vežbe realizovati i u narednom periodu u cilju dostizanja vrhunskog nivoa uvežbanosti snaga za hitno reagovanje.